Zdravo dragi moji, dobrodošli na kanal. Ovo je recept za najmekši, izuzetno ukusan i toliko brzi kolač koji možete praviti gotovo svaki dan. Za početak je potrebno da uzmete 4 cijela jaja i 150 g kristal šećera, pa da dobro i penasto umutite sa mikserom sve dok se šećer ne rastopi. Unutra dodajte još 2 supene kašike ulja, kao i 60 ml otopljenog margarina, možete upotrijebiti i puter. Pored toga bit će nam potrebno i 200 g brašna, to je oko 8 kašika brašna, koristila sam brašno tip 500 i unutra dodajte polovinu kesice praška za pecivo, pa uzmite mikser i još dobro sve izmutite dok ne dobijete smesu koja je dosta gusta, vidite na snimku otprilike kako izgleda. Koristim sad pleh koji sam obložila papirom za pečenje i on je dimenzije 23 x 25 cm. Dobro ovako ravnomjerno rasporedite pa ga na kratko ostavite sa strane. Sad ćemo koristiti neko voće. Ja sam ovog puta upotrijebila kiwi koji sam imala kod kuće i tako mi već stoji neko vrijeme. Pa zašto da ne napravimo kolač? Možete naravno koristiti višnje, kupine, maline, neko drugo voće, bilo koje voće po vašem ukusu. Ja ću ovako da iseckam na dosta sitne komadiće, otprilike vam je dosta između 300 i 400 g voća. Unutra u voće dodajte 1 kašiku gustina, odnosno kukuruznog skroba, pa sada to sve zajedno dobro izmješajte. Ovaj kolač je dosta zahvalan i možete ga praviti stvarno svaki dan, jer mislim da ovaj materijal imate svi kod kuće. Sada ćemo da pospemo voće preko i mi smo već tu pri kraju pripreme ovog kolača koji se nadam da će vam se dopasti. Ja sam pripremala sa višnjama i prvi put sada pripremam sa kivijem, tako da ćemo zajedno da vidimo kako će do kraja da ispadne. S obzirom da sam ja jako veliki ljubitelj kivija, mislim da će biti jako fino. Lepo rasporedite voće odgore i za kraj uzmite jednu malu posudu u koju ćete da stavite 50 g brašna, 30 g šećera i 40 g margarina koji ne bi bio loše da je omekšao na sobnoj temperaturi, jer će vam biti lakše da sada zajedno ovu smesu sjedinite. Možete uzeti ovakvu viljušku ili to možete uraditi i ručno. Potrebno je da to sad sve dobro zajedno sjedinite dok ne dobijete ovako neku mrvičastu smesu. Kada ste to uradili, potrebno je da odgore pospete preko kolača. I mi smo već pri samom kraju pripreme. Vidite da je ovaj recept krajnje jednostavan i izuzetno brz. Ja sam rernu još na početku pripreme uključila da se jako dobro zagreje na 180 stepeni. I sada ću odneti kolač na pečenje. U mojoj rerni kolač se pekao tačno 20 minuta, ali vi svakako pratite, možda će kod vas doći malo do odstupanja, sve to zavisi od jačine rerne. Kada ovako lepo poraste i fino dobije zlatnu boju, onda je gotov i mi ćemo ga sada preseći. Izuzetno je mekan i ukusan, čak i ako nemate voće, možete napraviti ovako kao običan patišpanj i sigurno će vam se svidjeti, jer kažem ispadne jako mekano. Što se tiče ovog kombinacije sa kivijem, za mene je stvarno preukusno, posebno zato što nije previše slatko, dosta dominira i taj kiselkast ukus kivija, tako da to je za mene stvarno jedna super kombinacija koju ću sigurno praviti ponovo. Nadam se da se vama ovaj recept dopao. Voljela bih da mi pišete vaše utiske, da li biste isprobali. Ako probate, također mi javite utiske. Hvala vam mnogo na gledanju i ljubim vas sve puno.